gore, jebo ga. Kao blesa. I skupe su sve. Šta su tamo 35 ili 31? To je ta dužina lista. A izgleda je to drugačija, moje su duže. Da, da. To može biti, list. Može biti. To je ta? Da. E pa da, jeste ova. Već. Duže. I kao duže izrasta. Međutim, sad se nešto skrpi. Gde? Ovaj, ovo je zatvoreno slabije. Ovaj, ne volim, zato što mi ušao ovo, samo što nije. Ta je bila takva. Nju sam tako stavio. Šta? Da, evo moj avione koherans, evo te. Ti 0,5. Neka je 0,5. Voziš, a? Da. Ja ću se nakon da se idemo. To već, ne znam koliko godina. Ono, da te ne, mislim, ono, a, da. Marko, ti si, to je ovaj gornji deo što si skinuo, tako? Da. To je ovaj donji deo. Onaj ne, da, koji je bio. Donji, da. A donji? Volim. Ovaj, a ne radi ovo radiš u toku zime, on će da boluje, da, da boluje, da boluje, jer nema taj impuls za rast. Da. To sam ja radio. Da, da. Ti na kontu moje buke tamo. To, to, to. A da, tako preferiraju. Ni bavi, kako se već zove, koren, i imaš već. Ovo je lošio, znači onako front, viš kako mu je koren promenio, što je bila zadnja strana, sad će biti prva. Odlično. Znači, ovo je originalni njegov fikus. Skinut ćemo ove grane koje su krenule. Ovaj, njih ćemo da izvučemo i kad budemo posadili fikus, kao što namestimo sam kod onog, prvo sadimo fikus, ovaj, a onda nameštamo korenje. Doduše, ovo vazdušno korenje je već duže vreme tu i već je čvrsto, ne može mnogo da se pomera, dok je ovo još uvijek fleksibilno i možeš da ga staviš gde hoćeš i kako hoćeš. Tu gde si ga rezao, gde si skidao ovaj air layer, ovo isto skidamo. Ovo je već kalem, ovo je dobar. Njega ostavim. Bio je stick train, ne znam da li ćemo moći da ga izvadimo, pošto je urastu skroz. Jednog dana. I sa jedne i sa druge strane. On će godinama istruliti ili će on da ga obuhvati totalno da se ne vidi. E sad, malo se pore. Što se tiče sadnje, on ti je, zbog krivine ti je dvostran. Znači, ili ti je ovo prednja strana, ili ti je ovo prednja strana. Ovo da, saksiju. Stavimo saksiju. Može. E, brate, neće to moće stavim tu sve. Ko? Na kecu, brate. Ovo, bez problema. Pa da, ali, brate, kako ćeš da ti bude prednja strana ta što ih gledamo ovako, zar? Ovako? Tako. Vazdušno korenje, ovo može, ako hoćeš... Čak ćemo možda da pomerimo više treba... ovako, a tu da pustimo vazdušno korenje. Može, možeš jedan koren da prebaciš sa prednje strane. Da. Ako želiš dinu. Danas ništa nisam, nic snimao, nic pričao. Sad ćemo. Grančicu nju ćemo da skinemo. To ona je već polu gotova, brate. Da, da. Ali smeta, vidiš, ovaj koren može da se izvuče, da se spusti tu, ako hoćeš. Samo da ga... Jer on dole gde se spustio, posle počeo da se grana, evo ga, vidiš. Sad on može da se spusti na ovu stranu, da popuni ovu šupljinu ovde. Žem, sad koristiš ovaj mešavini? Lijadarin, zeolit, malo kamenja i neku pine bark, baš tanak. Jelen, ono malo otišlo vamo sad. Jeste otišlo skroz. Da. Vratit ćemo ga. Ali će biti dovoljno ovo, a? Moć, stavit ćemo malo tu svagnuma, natrpamo i... Da. Aj tako, rukama i... Ovim fali ovaj deo ovde, vidi se da beži. Znači, pod uglom ovako raditi, gledaj. Zato što guraš onda pod biljku. Znači, ovo sa strane, viš koliko ovde ima mesta, gledaj svaka gura, vidi. Vidiš, uvek ima mesta, znači... Vidiš koliko sam unabio. Znači, unutra. Šta? To što vam radi. Tilt. To. Da, ti ste samo ovako neki da se stavi ovaj... Ne, ništa. Drvence tu da se... Ništa drvence, samo ga nagneš i nabiješ. Ovdje direktno unutra. Izvukli smo ga. Ja bih ga sad stavio ovde. Slobodno roke. I da ide ovde uz ovu ivicu. Može.
i ovdje. Da ih slikam. Oni idu paralelno. Možeš čak i jedan da se skine, a? Pazi, uvek možeš da ga skineš. Ma je to što kažeš. Teško si možeš da ga proizvedeš. Da, na kraju posljednje. Znači, pusti ih tako. Što nije isterala voda. Vidiš, to je neki koren stari ugo. To? Da. Dobro, promašili smo žicu, vidi. Ekstra. Vidiš. Buđica bez veze. To ti je, brate, sada... Ovo ti je root. Da. Root cutting, brate. Da. Ovo je mame, ovo može da se primi. Gaje na veliko i... Ovo velike su plantaje. Novi Zeland, ali ipak i... Samo su luda. Njeveva kubajs. Ajde, ja. Sa Sokolske planine. Dobro, ovo sam... Jao, brate. Kakav li sam ja tek bio mojim radici? Sad tek znam. I sad ne držiš u hvala. Kako ti ovdje imaš jedan sveta?